Takođe smo izdvojili 8 miliona dinara iz ovog rebalansa za lečenje dece, u pitanju je Ognjen Petrović, naš sugrađanin, 5 miliona dinara za lečenje u inostranstvu i takođe za Dimitrija Pešića 3 miliona dinara za kupovinu protesa. Takođe imamo dodatna sredstva za interventnu novčanu pomoć u iznosu od 2 miliona dinara zbog većeg zahteva koji su pristigli prema Centru za socijalni rad koji isplaćuje ove novčane pomoći.